Dobrodošli u moju kolekciju Littles. Dobro, prećemo na stvar. Dobrodošli u moju kolekciju Littles 5. Stvarno ovog puta moramo prećemo na stvar. Dobrodošli u moju kolekciju Littles 5 šopova. A ovo je moj prvi drugar. Dođi. Dođi. Bre, kasniš. Dobrodošli u moju kolekciju Littles 5 šopova. A ovo je moj prvi drugar. Dođi. Smiri se. Dobro. Šta me ti snimaš? Beži! Dobrodošli u moju kolekciju Littles 5 šopova. Ovo je moj prvi drugar. Ti si glumica. A bre, snima se! A šta te bre, snima se? Paučice, dođi. Vidite mašna, vidite mašna. Jesi mi poznata? Poznata sam. Dođi, dođi. Dođi, dođi. A bre, ne treba tako. Ne mogu više. Ne mogu više.